Zbog pada temperature produženo je vreme grejenja u večernjim satima, za vreme praznika trajaći i duže, kažu u javnom preduzeću za grejenje Čačak. Radijatori će do 31. decembra biti topli do 22 sata, a prva tri dana u novoj godini do ponoći. I u 2022. godini cena usluge grejenja ostaće ista, bez obzira na povećanje cene gasa. Čačani su zadovoljni uslugom grejanja, a budući da će mnogi provesti praznike u krugu porodice, znači im da radijatori budu što duže topli u večernjim satima. Super, odlično, odlično. Jesu li topli radijatori dugo uveče? Da, jesu, do 10 sati otprilike. Za novu godinu će biti do 12, da li je to dovoljno? Pa, manje više, valjalo bi još malo da prodrži ako može. I dok sam sa Putinom lepo, u redu, a kad sa Putinom posvađamo, ne znam šta će biti. Kad ne bude gasa? Ne znam šta ću. Ništa, onda ću grijem na struju. Ako nemam na struju, onda idem na jug negde, gde je sunčano. Jeste li zadovoljni? Jesu vam, jel vam... Ne, ja jesam za mojim grejanjem, jesam veoma se zadovoljan. Što se cene tiče? E, sad vam kažem, sve je relativno. Ako se bolje grejete, malo više. Ako manje se grejete, onda malo manje. Prima tome, vodite računa samo o tome uvek. Vodite računa koliko... Znate kako narod kaže, treba slušati narod što kaže. Prosti se prema guberu. Ma nemamo, centralno ja sam u kući privatno, ono, aranžman drva. Grete se na drva. Da. I šta mislite, je li to ekonomična varijanta? Pa, jeste i nije, zavisi. Da li je bolje možda, da li je čistije grejati se na... U svakom slučaju, centralno grejanje je čistije za svakoga i lakše i za starije ljude pogotovo. Trenutno dobro, sa dobrim novčanikom. Je li skupo? Pa, Boga mi nije, kako je lepo i kako nigde ništa ne radiš, ne čistiš. Nema problema, ujutro ustaneš toplo, uveče legneš toplo, ujutro opet ustaneš toplo i zdravo. Režim rada toplana prilagođava se kretanju spoljašnje temperature, pa je od sinoć grejenje produženo do 22 sata. Ukoliko se zadrže temperature u minusu, tako će ostati sve do praznika. Jutro smo ranije startovali isto zbog minusa od minus 6. Ako se minusi nastave i večeras produžit ćemo grejanje isto prema nekoj odluci o grejanju, ako je potrebno, ako bude ispod minus 2, znači opet do 22 časa. A za praznike kako? Za praznike, znači za praznike prvi, drugi, treći i badnji dan šestoga, grejanje je do 24 sata, odluci o grejanju, koja će biti ispoštovana. Kvarova na toplovodnoj mreži ima, ali se nadležni trude da ih saniraju u što kraćem roku kako bi svi domovi bili topli. Problemi nastaju uglavnom zbog loših instalacija. Imamo pucanje toplovoda kod zgrade Dragačevska 8 u šahti, to je na primarnom delu, koje treba da saniramo u toku dana, a od sekundarne instalacije imamo problema sa zgradom Balkanska 20, gubi nam se negde voda, obavestili smo stanare i intenzivno tražimo. Vršimo dopunjavanje tri puta dnevno, što je malo otežano grejanje i stanari moraju da imaju razumevanje zbog toga, jer ta sekundarna instalacija koliko je i na neki način našla, toliko je više njihova i tako. Da li se zbog nižih temperatura i dešavaju ti kvarovi, jel tako? Ne, nema veze to sa temperaturama, ništa. To niže temperature, to je samo temperatura vode u cevima, ne bi trebalo to da bude neki ovamo. To više zbog pritiska i zbog lošeg kvaliteta instalacije. Cena grejanja ostaće nepromenjena do kraja sezone, uprkos konstantnom povećanju cene gasa, dodaje Štrbac. Povećanje cena usluga javnog preduzeća za grejanje Čačak građani mogu očekivati sljedeće grejne sezone.